Stefanović. Tu je. Mića Stanković. Ovde. Dragan Minković. Ovde. Miroslav Stošić. Dejan Kostić. Suzana Đorđević. Dejan Petrović. Jovica Pavlović. Vesna Bogdanović. Sumica Smiljković. Tihomir Stojanović. Ovde. Gojko Marjanović. Srđan Jović. Saša Krstić. Da. Violeta Mladenović. Slobodan Stanković. Ivan Bogdanović. Pristan. Milan Škrbić. Da. Miodrag Turanjanin. Zoran Stanković. Danijela Stanković. Momčilo Cović. Bojan Stojilković. Novica Kocić. Katarina Veselinović. Vesna Jović. Dragan Stanković. Valentina Stevanović. Srđan Živković. Ljubiša Spasić i Miljana Cvetković. Konstatujemo da je prisutno 23 odbornika, što znači da imamo kvorum za rad. Evo je, pošto smo na prethodnoj sednici iz tehničkih razloga nismo mogli da usvojimo zapisnik sa prethodne sednice, dobili ste u materijalu, znači usvojit ćemo oba zapisnika, pa pitam da li ima neko primedbu na zapisnike sa 15. najprej sa 15. a onda i sa 16. sednice. Nema. Stavljam na glasanje ko je za to da usvojimo zapisnik sa 15. sednice. Konstatujem da se 19 glasova protiv, uzdržani. Konstatujem da smo sa 19 glasova za usvojili zapisnik sa 15. sednice. Ko je za to da usvojimo zapisnik sa 16. sednice? Protiv? Uzdržanih? Ne. Konstatujem da se 20 glasa za usvojeno zapisnik sa 16. sednice. Krenemo sa dnevnim redom. Vi ste dobili u materijalu, s tim što mi imamo izmene neke i dopune dnevnog reda, koji ću vam ja sad pročitati. I da vas obavestim ujedno, drago mi je što su odbornici URS-a sad tu. Dobio sam pre pola sata poziv od Zorana Stankovića sa namerom, imali su neki predlog za dopunu dnevnog reda što se tiče veterinarske stanice, s obzirom da to, ne znam kad su oni predali, nije stiglo, ja sam to prvi put čuo od njega, pre pola sata, pa ujedno kažem da ćemo to, da to nije problem i da je to dobra ideja, a radi se o tome da opština finansira deo, ili već kako se dogovorimo sa mogućnosti koje su u budžetu, vakcinacije, stoke i tako to. Znači, evo kažem ovom prilikom Zoranu Stankoviću, mislim da to nije ni kasno, da ćemo na neku narodnu sednicu to zajednički i na odborničkim grupama sa njima u dogovoru da to dogovorimo i da uvrstimo u dnevni red i to, još jednom kažem, to ono nije loše. Da, znači prvo kad postignemo mi dogovor, da to vidimo kako se ide. Dobili ste u materijalu dnevni red. Ja ne bih da vam čitam ceo dnevni red, ali pročitat ću vam samo dopune. Predlažem da uz dnevni red koji ste dobili u materijalu, posle 5. tačke stavimo 6. tačku da bude predlog rešenja o razrešenju direktora Doma kulture Rara Lebane, 7. tačka predlog rešenja o imenovanju v.d. direktora Doma kulture Rara Lebane. U materijalu ste dobili tačku koja je predlog rešenja o davanju saglasnosti za program korišćenja sredstava budžetskog fonda za zaštitu i unapređenju životne sredine za 2014. godine, s obzirom da treba saglasnost ministarstva, ta tačka se skida sa dnevnog reda, na neku od naredne skupštine ćemo je uvrstiti. Pa predlažem da kao 16. tačka bude, to je pričom o dopuni. Konstatovanje ostavke Srđana Stojikovića na mesto člana upravnog odbora Agencije za opremu i ekonomski razvoj imovine opštine Lebane. S obzirom da je Srđan ima neke nove obaveze i direktor direkcije, da je jedini razlog taj
17. tačka, predlog rešenja o razrešenju imenovanja člana Upravnog odbora Agencije za lokalni ekonomski razvoj imovine opštine Lebane. Sledeća dopuna bi bila 23. od tačke 23 da bude donošenje odluke o realizaciji projekta izgradnje brane i akumulacije ključ prva faza Prebrana. 25. tačka, predlog rešenja o razrešenju i imenovanju članova komisije za izradu planova zaštite od poplava i bujica. Kao 28. tačka da bude odluka o stavljanju van snage odluke o isplaćivanju naknade za angažovanje odbornika u radu Skupštine opštine Lebane. I pre 10 minuta sam dobio poziv od Snežane Todić, koja je ujedno predsednik Komisije za zapošljavanje. Ovako, radi se konstatuj dolazak odbornika. Radi se o izmeni i dopuni lokalnog akcionog plana zapošljavanja za 2014. godinu. To je usaglašavanje sa republičkim zakonom. Da vam samo pojasnim malo, do sad su se javni radovi finansirali iz Republike, međutim sad sa tom izmenom menja se i celokupno finansiranje ide iz budžeta lokalne samouprave. Da ne mislite da ima problema u vezi financije koje su usvojene, što je isto do sad bilo. Invalidi su se sa 4 miliona su bili predviđeni finansiranje iz budžeta lokalne samouprave, s tim što sad i finansiranje invalida prelazi se sa republičkom, znači finansirat će ih Republika. Tako da mi u finansijskom delu nemamo nikakve promene, jedina promena je što invalide finansira Republika, a javne radove finansira lokalna samouprava. Tako da bi to bila tačka pre odborničkih pitanja. Čuli ste ove dopune, imali neko primjedbu ili neko da želi dopunu dnevnog reda? Nema. Ko je za to da usvojimo dnevni red koji sam predložio sa dopunama koje sam vam obrazložio? Protiv? Izdržani? Ne. Postojem da se 20 glasova za usvojen dnevni red. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda. Predlog odluke o usvajanju plana javnih nabavki za 2014. godinu. Dobili ste u materijalu. Želi li neko reč po ovoj tačci? Ne. Stavljam na glasanje ko je za to da usvojimo predlog javnih nabavki. Protiv? Izdržanih? Nema. Konstatujem da se 20 glasova za usvojen predlog odluke javnih nabavki. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda, predlog odluke o usvajanju lokalnog plana za borbu protiv korupcije. Želi li neko reč? Ne. Stavljam na glasanje ko je za. Protiv? Izdržanih? Nema. Konstatujem da se 20 glasova za predlog usvojen. Prelazimo na treću tačku dnevnog reda. Predlog odluke o usvajanju programa održavanja puteva zimskih služba za 2013-2014. godinu. Dobili ste materijalu. Želi li neko reč? Ne. Stavljam na glasanje ko je za. Protiv? Izdržanih? Nema. Konstatujem da se 20 glasova za usvojen predlog. Prelazimo na četvrtu tačku dnevnog reda, predlog deklaracije o zabrani korišćenja uzgoja i prometa genetski modifikovanih organizma na teritoriji opštine Lebane. Želi li neko reč? Ne. Ko je za? Protiv? Izdržanih? Nema. Konstatujem da se 20 glasova za usvojen predlog. Prelazimo na petu tačku dnevnog reda, predlog rešenja o davanju saglasnosti na odluke o izmeni statuta Doma kulture Rada Lebane. Želi li neko reč? Ne. Ko je za? Protiv? Izdržanih? Ne. Konstatujem da se 20 glasova za usvojen predlog. Prelazimo na šestu tačku dnevnog reda, predlog rešenja o razrešenju direktora Doma kulture Rada Lebane. Želi li neko reč? Ne. Stavljam na glasanje. Ko je za?
Protiv? Uzdržanih? Nema. Konstatujem da je sa 20 glasova za usvojen predlog. Prelazimo na 7. tačku dnevnog reda, predlog rješenja o imenovanju v.d. direktora Doma kulture Radan Lelave. Želi neko reći? Ne. Stavljam na glasanje ko je za. Protiv? Uzdržanih? Nema. Konstatujem da je sa 20 glasova za usvojen predlog i ovom prilikom čestitam. Prelazimo na 8. tačku dnevnog reda. Razmatranje finansijskog izvještaja za 2013. Doma kulture Radan Lebane i predlog rješenja o davanju saglasnosti na program rada Doma kulture Radan Lebane. Želi neko reći? Ne. Stavljam na glasanje ko je za. Protiv? Uzdržanih? Nema. Konstatujem da je sa 20 glasova za usvojen finansijski izveštaj i plan za 2014. godinu. Prelazimo na 9. tačku dnevnog reda, razmatranje izveštaja o finansijskom poslovanju u 2013. godini Biblioteke Branko Radičević Lebane i predlog rješenja o davanju saglasnosti na program rada i finansijski plan za 2014. godinu Biblioteke Branko Radičević Lebane. Želi neko reći? Ne. Stavljam na glasanje ko je za. Protiv? Uzdržanih? Nema. Konstatujem da je sa 20 glasova za usvojen izveštaj. Prelazimo na 10. tačku dnevnog reda. Razmatranje izveštaja o finansijskom poslovanju za 2013. godinu za turističke organizacije opštine Lebane i predlog rješenja o davanju saglasnosti na program rada i finansijski plan za 2014. godinu turističke organizacije opštine Lebane. Želi neko reći? Ne. Stavljam na glasanje ko je za. Protiv? Uzdržanih? Nema. Konstatujem da se 20 glasova za usvojen finansijski. 19. Izvinjavam se, 19. Pošto iz navike 21. Prelazimo na sljedeću tačku dnevnog reda. Razmatranje izvještaja o finansijskom poslovanju za 2013. godinu javnog komunalnog preduzeća Komunalac Lebane i predlog rješenja o davanju saglasnosti na program rada i finansijski plan za 2014. godinu javnog komunalnog preduzeća Komunalac Lebane. Želi neko reći? Ne. Stavljam na glasanje ko je za. Ja čitam ove tačke, a tu su prisutni direktori. Ako neko želi neko pitanje... Prelazimo na sljedeću tačku dnevnog reda, razmatranje izveštaja o finansijskom poslovanju za 2013. godinu predškolske ustanove Dečiji vrtić Dečija Radost Lebane i predlog rješenja o davanju saglasnosti na finansijski plan za 2014. godinu predškolske ustanove Dečiji vrtić Dečija Radost Lebane. Želi neko reći? Ne. Stavljam na glasanje ko je za. Protiv? Izdržanih? Nema. Konstatujem da je sa 21 glas za usvojen izveštaj i program rada finansijski plan za 2014. godinu. Prelazimo na sljedeću tačku dnevnog reda. Predlog rješenja o davanju saglasnosti na odluku Upravnog odbora Doma zdravlja Lebane o osnivanju apoteke u sastavu Doma zdravlja u Lebanu. Želi neko reći? Da glasaš ili ne želiš? Ne. Stavljam na glasanje ko je za. Konstatujem da je sa 20 glasova za usvojen predlog. Prelazimo na sljedeću tačku dnevnog reda. Predlog rješenja o davanju saglasnosti na odluke Upravnog odbora Doma zdravlja o izmjeni i dopuni statuta Doma zdravlja Lebane. Želi neko reći? Ne. Stavljam na glasanje ko je za. Protiv? Uzdržanih? Nema. Konstatujem da se 19 glasova za usvojen predlog. Prelazimo na sljedeću tačku dnevnog reda. Konstatovanje ostavke Srđana Stojkovića na mestu člana Upravnog odbora Agencije za lokalni i ekonomski razvoj i imovinu opštine Lebane. Želi neko reći? Ne. Stavljam na glasanje. Ko je za? Protiv?
Uzdržanih nema. Konstatujem da se 20 glasova za usvojen. Ostavka. Prelazimo na 17. tačku. Predlog rešenja o razrešenju i imenovanju članova Upravnog odbora Agencije za lokalni i ekonomski razvoj i imovina opštine Levane. Dobili ste u materijalu da ne čitam imena. Ako ima neki primjer ili predlog nekog, želim neko reći? Ne. Stavljam na glasanje ko je za. Protiv? Uzdržanih? Nema. Konstatujem da se 20 glasova za usvojen predlog. Prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda, predlog rešenja o razrešenju i imenovanju članova administrativnog odbora. Takođe imate u materijalu, želi neko reći? Ne. Stavljam na glasanje ko je za. Protiv? Uzdržanih nema. Konstatujem da se 19 glasova za usvojen predlog. Prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda, predlog rešenja o razrešenju i imenovanju članova odbora za rodnu ravnopravnost. Želi li neko reći? Ne. Stavljam na glasanje. Ko je za? Protiv? Uzdržanih? Nema. Konstatujem da je 17 glasova za usvojen predlog. Prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda, predlog rešenja o razrešenju i imenovanju članova Upravnog odbora predškolske ustanove Dečiji vrtić Dečija radost Levane. Dobili ste u materijalu. Želi li neko reći? Ne. Stavljam na glasanje ko je za. Protiv? Uzdržanih nema. Konstatujem da se 20 glasova za usvojen predlog. Prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda, predlog rešenja o razrešenju i imenovanju članova Upravnog odbora Centra za socijalni rad. Želi neko reći? Ne. Stavljam na glasanje ko je za. Protiv? Uzdržanih nema. Konstatujem da je 18 glasova za usvojen predlog. Prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda, predlog rešenja o razrešenju i imenovanju članova Saveta za mlade. Dobili ste u materijalu takođe. Sem što imamo ispravku greška u prezimenu, umesto, stavi to, u materijalu stoji Stojiljković i kako je Marko? Stojičević. I Miodrag umesto Marija. Stojičević Miodrag. Greška je samo to su. A ovamo je Marija, nije Miodrag. Miodrag je Miodrag, da, nije Marija. Ko je za? Protiv? Uzdržanih nema. Da se 17 glasova za usvojen predlog. Predlog rešenja, ne, to je, znači sledeća tačka je 23. Donošenje odluke o realizaciji projekta izgradnje brane, akumulacije i ključ, prva faza predbrana. S obzirom da su nam prisutni odbornici koji su naknadno došli ili su sad prvi put na ovoj skupštini, samo želim ukratko da vas informišem. Mislio sam u vezi ove tačke, niste u tomu. Samo da vas upoznam da ovde su odbornici koji su i u prethodnom mandatu bili, vi dobro znate da za predbranu ključ imamo projekte sve koji su negde završeni oko 90%, ostalo je one dozvole koje idu od ministarstva i to, i da mi znamo da imamo probleme sa vodom. Dogovor naš je da jedno mora da se krene u nekom pravcu, što ovo ne znači da je to definitivno ta odluka. Znate da smo imali i varje, da je tu u toku, ali s obzirom da je potrebno prema ministarstvu odluka skupštinska, mi smo stavili ovu tačku dnevnog reda, tako da se krene sa rešavanjem vodosnabdevanja u Levanu. Želi neko reći? Ne. Stavljam na glasanje. Ko je za? Protiv? Uzdržanih nema. Konstatujem da je se 20 glasova za usvojen predlog. Prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda, predlog rešenja o obrazovanju komisije za vodosnabdevanje opštine Levane. Dobili ste u materijalu takođe imena. Želi neko reći? Ne. Stavljam na glasanje. Ko je za?
Protiv? Uzdržanih? Nema. Konstatujem da je sa 19 glasova za usvojena komisija. Prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda, predlog rešenja o razrešenju i imenovanju članova komisije za izradu plana o zaštite poplava i bujica. Želi neko reč? Ne. Stavljam na glasanje ko je za. Protiv? Uzdržanih? Nema. Konstatujem da je sa 19 glasova za usvojena tačka. Prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda, davanje saglasnosti na inicijativu za osnivanje saveta Skupštine gradova i opštine jugoistočne Srbije. Žele neko reč povodom ove tačke? Ne. Stavljam na glasanje ko je za. Protiv? Uzdržanih? Nema. Konstatujem da je sa 20 glasova za predlog usvojen. Prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda, odluka o stavljanju van snage odluke o isplaćivanju naknade za angažovanje odbornika u radu Skupštine opštine Levane. Želi neko reč? Petrović. Obzirom da se ja bio predlagač za isplatu. Problem želim se imati dobar dan i da ovu sednicu uspešno privedemo u kraju. Odluka ova, znači ne sviđa mi se samo ovaj deo, stavlja se van snage odluka o isplaćivanju naknade za odbornicima za angažovanje u radu Skupštine opštine Levane Pazarec 02 broj 400-675 od 25.7.2013. godine. Samo tražim da stoji dalje zarez, zaključno sa 1.2.2014. Da, u zakonu, znači... Da. Po zakonu ono što je izglasano, to će biti isplaćeno u narednom periodu jedno. Zaključno sa 1.2.2014. da stoji. Slažemo se. Znači to je po zakonu i onako će to će biti isplaćeno. Želi još neko reći? Ne. Ko je za? Sa izmenom. Da. Protiv? Uzdržanih? Nema. Konstatujem da sa 20 glasova za usvojena odluka. I, znači, imamo izmena i dopuna lokalnog akcionog plana zapošljavanja, ovo što sam na početku objasnio. Želi neko reći? Ne. Ko je za? Protiv? Uzdržanih? Konstatujem da sa 20 glasova za usvojena izmena. Prelazimo na osnovnu tačku dnevnog reda, odbornička pitanja. Žele neko reći? Ne. Konstatujem da smo uspešno završili ras. Pošto nismo imali vremena da prijemo, izvolite, kod predsjednika Skupštine.